Vidimo ovde samo šema ovog našeg ispravljača. Znači, unutra je ispravljač za punjenje tableta, spojen je na elektroniku. Evo da imamo ovaj. Znači, otvorit ćemo da pogledamo kako to izgleda za one koji su zaboravili. Evo da vidimo ovde elektronika. Unutra je ono što možemo videti. Jer šta mi hoćemo, ovde ćemo samo preseći naš vod do minusa i spojit ćemo ovaj display. Vidimo šta ćemo raditi. Znači, ništa ne trebamo od ovog starog da radimo, jer to sve ide unutra u... Evo sad vidimo i ovaj punjač koji služi da nam pogoni ovaj naš... On će isto da bude unutra. Evo, pripremili smo i ovaj... ovo, to je ovaj naš, vidimo, spojili smo da možemo da ga spojimo na prekidač, spojili smo ovdje, ovdje je prekidač, znači naš prekidač, sada ćemo da vidimo, evo ga, prekidač koji će da bude ovdje, i Evropa utičnica, i na nju smo nalavili ove komade, vidimo kako izgleda, da možemo da spojimo sve, vidimo naša će biti spojena. I kada sve to spojimo i kada na ovome isečemo rupe, bit će spremno za ugrađivanje. Koristili smo ovakvu jednu spravu da isečemo ove otvore. A da bismo dobro označili precizno, od kartona smo napravili šablone. Poslužili smo se ovom spravom da izberimo kolike su zapravo rupe potrebne. Znači, merili smo ovdje i ovdje. I od toga napravili šablone, ja? Od kojih smo nacrtali oznake i... Isekli smo ove naše rupe, ali ono što je zanimljivo, to je ovaj prekidač koji nam treba, izlazni deo ima jedan ovaj, ali nama treba dva, zato što imamo za sijalicu i za ovaj ovaj utikač. Znači, bismo mogli da spojimo i utikač i sijalicu, dodat ćemo ovako, vidite kakav je ovaj, to smo nabavili, zanimljiv deo. Znači, njega ćemo staviti ovde. I moći ćemo praktično od ovog jednog izlaza da imamo dva, ono što nam i treba. Sad polako sastavljamo. Prvo je Evropa utičnica. Evo je. Ok, evo je. Utičnica je u trenutu. Kroz rupu za prekidač. Ostavljamo, da? Kroz rupu za prekidač. Znači, spajamo prekidač. Zatim stavljamo ovo. Ovdje. Prekidač.
ćemo ovaj. Unutra. Malo ću odmoriti u elektroniku da vam ne smeta. Da. Ćemo staviti bave. Prvo ćemo spojiti uzemljenje sa ovim našim uzemljenjem. Spojili uzemljenje sa uzemljenjem, već pripremljeno. I kroz njega ovaj šičice. Znači, koje ćemo sada spojimo na ovaj deo. Kada smo sada pospojili, sada ćemo ove žice vratiti unutra. I ovaj prekidač baciti na svoje mjesto. Znači, prekidač koji radi. Dobro. E, kako izgleda iznutra? Evo vidimo, znači spojeno je. Praktično spojili smo kompletan ovaj deo. Kažemo ovako na šemi. Znači, spojili smo ovo sve, ovdje je sjelica, ovo. To smo spojili, ostaje nam još da spojimo ovaj deo. Evo, spojili smo jedan kabel. Da vidimo kako to i da li nam radi ovaj električni deo. Znači, evo vidimo gore lampica. Isključeno, znači gore uključeno, radi nam električni deo. Evo sada smo spremni da montiramo elektroniku. Znači, presekli smo ovaj naš, evo ga. Znači, presek i spojili smo ovaj, ovdje ćemo ga spojiti naravno kasnije, ali znači taj vod smo presekli, negativni. Šaljemo ga na naš display, a ovo je dodatni, ovaj, znači, evo ga, punjenje dodatno za display i ova, ovdje na plus će da ide, evo je. Znači, to smo sve pripremili i sada možemo da ugradimo našu elektroniku. Proturit ćemo ove žice kroz rupu, elektroniku ćemo, nekako da ubacimo. Da, i ovdje ćemo da proturimo i ovu žicu. Evo ga. Sada ćemo sa zadnje strane da spojimo. Evo ga, ubacili smo ga. I sad ovaj, koji ide ovdje. Evo ga, znači to je naša elektronika. Krenuli smo na opačke, evo ga, ovako. Elektronika je na mjesto. Sada nastavljamo dalje da spajamo ove naše šrafiće. Znači, plus šrafić od elektronike, plus i ovaj žuti je naš, a ovdje je bio narandžasti, znači njih dva će biti spojene zajedno. I bit će ubačeni tu unutra. Kada smo sve spojili, sada ćemo spojiti ovaj naš ispravljač. Ispravljač je tu. I drugi deo ispravljača ide u ispravljač.
elektroniku, evo ga, elektroniku, tako kako je bio pre. A ovaj deo ide ovdje i ovaj deo, znači od ispravljača, ide ovdje. E, sada, ako bude bilo mjesta, sve da ubacimo, bit će odlično. Samo da vidimo kako to može, ćemo to neko malo gore. Da vidimo da li ima mjesta za naš. Sve naše. Evo, bit će izgleda. Ćemo to krenuti. Ovako. Ćemo ih napiti žice. Imali smo dva, znači, promašaja. Prvo ova šema, neko nas je prevario na internetu. Napravio ovakvu šemu spajanja koja ne funkcioniše. Znači, ide ovdje crni kabel. A crveni ide vamo. Znači, dole crveni kabel. Znači, crveni kabel je ovdje dole. Ja nemam sad crvenu boju da vam to uradim. Ali, ovo je crni. Znači, ulaz je crni kabel, a crveni izlaz da bi radilo i napajanje. Kao što vidimo, pored toga ima još nedostataka. Znači, sad ću da vam pokažem. Evo. Vidimo sada uključen je ventilator koji radi. Pokazuje 6 volti, 0,9 ampera, ali ovo povećavamo, evo, 6, šta smo dobili, znači, hteli smo da dobijemo plave ove brojke za amperažu od Kineza i da dobijemo red one way, kupili smo najjeftinije za $3, međutim, evo sad ćete vidjeti šta se desilo, znači, vidite, nema prvu cifru, ne vidi se prva cifra, sad je ovo 11,6 ili 12,8, ali mi jednostavno to ne možemo da vidimo, jer nemamo ovdje prvu cifru. Znači da ovaj što smo kupili jeftin i nije tako jeftin. Bolje možda malo uložiti više, pa kupiti od Kineza koji je malo manje sklon prevarama. Ovo smo kupili od jednoga, vidite kakav je, sa falinkama. Sad bi to mi trebalo da šaljem u Kinu da nam on vrati, pa, ali to nam se ne bi ništa isplatilo, prema tome ovo će kod nas ostati ovako, a vi kad budete ugrađivali budite oprezniji.